jel moram, šta ću? Nemam, ajde. Pucaj. Kažeš Dejanu kako ne možeš očima da ga vidiš. Jel ima nešto što mi ne znamo kad ti se toliko zgadio? Jel ima nešto što onako ćutiš i kriješ, možda jer je ovo opet reality, znaš da se sve snima? Možda što ne želiš da kažeš da bi ga možda degradirala ili... Ma nema šta da ja kažem za njega. Ja sam već rekla kako je meni bilo u tom odnosu. Mislim da sam bila ovdje kristalno jasna. Rekla sam u kojim situacijama se on meni gadi, a to su bile situacije kada je ovdje lupao, imao te jecaje i to. Ne mogu da kažem, u početku mi je bilo jako teško stvarno jer nisam znala kako da se ponašam, da li da odem, da priđem, da ga smirim. Što sam i uradila u par navrata, mislim da je moj prvi prilaz bio kad je bilo ovdje sa onom Kantom. A drugi put sam mu prišla kad je bilo, u stvari ne, prvi put sam mu prišla kad je bilo u Rajskom vrtu, kad ja nisam vidjela šta se dešava, kad je on mene polio tu. I posle toga mi je matura došla, rekla šta se desilo i ja sam otišla. Kad sam uvidjela ruke da su mu ono krvave, bilo mi je žao, jako mi je bilo teško. I popričala sam sa njim tu i sve je bilo okej posle toga. E onda drugi slučaj je bilo to sa Kantom, gdje sam opet prišla, razgovarala sa njim tamo kod radija, pa smo razgovarali ovamo u dvorištu. Ti djeluje da je on sad bolje, stvarno, kao što kaže? Da, djeluje mi da je bolje. Sad šta je unutra, on najbolje zna. Možda se trudi tako da pokaže i neka. Meni svakako na ovom putu mi se više dopada ovo ponašanje i ovo što on sad priča. Samo bez... Ja sam njemu sinoć najviše zamjerila kad je spomenuo eto te, tako da kažem, te namirnice i gluposti. Nisam ih ja spomenula. Prva, ja sam smatrala da sve što je tamo je naše zajedničko i da mogu podijeliti ovdje sa ljudima, da nema problem da dam matoru i da dam bilo kome, znači s kim sam tu u društvu, zašto bi imao problem, kad i on sam dijeli. Međutim, eto, on je meni prebacio te stvari, naravno da ću da i ja tu uzvratim, nisam ga uvrijedila ni na jedan mogući način, kao što kažu, ja smatram da je najveća uvreda bila sam ovaj moj postupak. Bolje možda da sam mu, ako gledam iz njegove perspektive, da sam mu rekla sve i svašta i da sam se konstantno svađala sa njim kao sa svojim mužem, nego možda što sam ovo uradila. Tako da ovo prebacivanje kao kako možeš da ga vrijeđaš, sram te bilo, rekla si mu sve i svašta, a ja uradila stvar koja ne daje uvreda, nego ne znam nija šta. Tako da ja njega nisam uvrijedila, ja sam samo njemu prebacila za ono kad je rekao ako je toliko boli, kad su bile te stvari u pitanju. I eto što sam ušla u raspravu tu sa njim zbog tih nekih stvari za koje smatram da su sitnice i gluposti, da ne trebaju da se prebacuju, kao što je ta hrana, kao što je odjeća ili bilo šta drugo. Naravno da mi je draže da ga vidim u ovakvom stanju i da želim da ga gledam u još boljem stanju ovdje kroz cijeli ovaj reality i bit će bolje, naravno. Sam je eto rekao da mu se gadim i neka je tako, ako će njemu biti bolje nego da priča da me voli, a da sebi pravi da mu je teže. Hvala Dalila, idemo na reklame i vraćamo se brzo. Idem da raspravim.